Večeras izvodimo monodramu Tajna venčane fotografije. Ja sam pisac teksta Olga Stojanović, protagonistkinja teksta koji izgovara i peva i na sve moguće načine transponuje je naša poznata filmska glumica Sonja Savić. Pritom dodajem da je ceo projekat u trajanju od 50 i nešto minuta propraćen video radom mladih likovnih umetnika sa beogradskih umetničkih akademija. No, večeras je to izostalo, mi ćemo izreći samo monodramu Tajna venčane fotografije. I onda ćete saznati zašto su se Ružica i Ćokica rastali. A sve to u organizaciji savjetovališta protiv nasilja u porodici. Nasilje u porodici je najgore. Prema tome, borimo se zajedno. Daj zanosi rad, tučeš me dugo. Sve čekam, proći će, prokleti su ludi rat. Tučeš me, ubit ćeš noćas, a samo želim tebe, sebe, ljubav i našu strast. Zar si se napio da bi me ubio, ti nisi moj mag? Zar si se nabio da bi me napio, da bi me ubio, pa ti si moj dželat nemag? Zar sam ih rodila da bi im bio otac ili jad? Zato se selim jadni u kuću kojoj ne znaš kraj. Selim se, odlazim, letim, haj, šatro, slobodna kuća od sada moje gard. Lekcija broj 1. Defiksacija. On ne postoji. Pa dobro. Onda na neki način mi ostaju moje render, reckavo, crno-bele fotografije s leve strane Veričin ujak, a onda Radenkina sestra od tetke. Čak je i doktor upoznao prošle godine na slavi kod Ćokice i rekao kako je zna preko drugarice iz osnovne škole iz Mirijeva koja mu je dala muštiklu, pa je čak ta muštikla stigla do mene. A u drugom redu s desna jedan što je kosio travu za slavu, da oprostiš, smuvao se s onom našom komšinicom Cucom. A to je ona sa one fotografije što je muž nije okusio gram alkohola, a dobio cirozu jetre, do duše, proneverio preduzeće, mislim, i zapalio za trot. A pored njih, moja lepotica, Bože što je bila lepa. I on je bio mudar, lep. I svi su znali kao u vicu, samo lepotica nije znala, peder. Dobro, i naivna majka koja je pravila najlepše torte u kraju, pa zakazali svadbu, tako htela mladoženja. Majka nagradila tortu na 3 sprata, skupili se High Society Beograda, skupio se. Au, tajvanska kanasta, najviše vole da se igraju sa ljudskim slabostima. Došla moja lepotica, najljepše u gradu, a njega nema. I već šuškaju da li je izabrao između maske, rasplodne kravice i slobodne ljubavi, a da ga potražimo, pa da ga potražimo. I krenu da ga traže i nađu slobodnu ljubav, maže nokte, mladoženja pomaže, bruka pukla.
Moja lepotica posle otišla u Makedoniju, poslala mi razglednicu. Udala sam se za Makedonca. Plakala sam ceo dan od sreće. Završila i birotehničku školu. A postoji opet jedna druga žena, baš oko te slave i oko te moje nagrade, kad sam poslala kupon. Još na kraju mene izvuku dve nedelje besplatno u Barceloni. Jadna, treba pogledati, Bože, samo jednom abortiralo u životu i posle, evo, treća godina i nikako da zatrudni, nikako. A ja se nešto počišala, proredila mi se kosa. Rekao mi master, doktor Andrejić, imam ga uramljenog. Kaže, pa, malo valja da se zračiš, neće odmoći, a možda će i pomoći. I onda razmišljam kako sad da idem u Barcelonu, da igram flamenco, bez one moje duge crne kose, bez moje spomene. Kako? Ha! Posle razmišljam, dva dana sam tražila jednu fotografiju i nađen je obožen oprosti među Ivankinim sa sahrane fotografijama moj Perica. Sedi u ćošku, napio se jadan, odbili mu pesmu Pančevcu toga dana. Doduše skupio snage da raskine sa onom svojom kalašturom. Neće ni da se slika. A pored njega jedan naslonio se na jednu, a ona kao neće da se slika, a prija im bliskost, prija im i tekako. Ali kao ne vidi se. E, ta je išao po slavama, nisi mogao da dođeš do reči od njega. Imam dve vanbračne ćerke na Novom Zelandu. Dve vanbračne ćerke. Moja baba spomena, rekla bi se menar. Dve vanbračne ćerke. I prošle nedelje o trošku opštine ode. Eto, pravo da ti kažem, doktore. I ja sam htela da se ubijem pred prošle nedelje. Dobro, svega sam se setila. I zabranjene teme sam se setila, ali moram da vam kažem. Gde si bio, Gvozdene? Na placu da nahranim Kera. Gde si bio, Gvozdene? Na placu da pustim Kera. Njega u stvari više kao da uopšte nema. I neću više uopšte o njemu. A i porodica samo se pojavilo i... Deca odrasla, dugova nema. Do duše u proleće treba izgraditi tu garažu. A i sašila sam haljino za Novu godinu, videla sam Kaću sa rođendana. Kako je ispala, pa to se ne da opisati. Pa bih htjela možda da vidim i one ostale slike. I tako rekao, što i ja da ne poživim. A opet tu jedna okrenuta, cvrcnuta plavuša, blondina. Neka blondiraj se, bit će dlaka rupa. Ta je svake godine dolazila na slavu sa po jednim od bivših muževa. I na početku njih dvoje, nje, mire se, a na kraju puca porcela. Leti perje, tuđa kuća, nema veze. I čuje mesec dana već leži na VMA. A nijedan od bivših muševa slavskih da je poseti. Uvek sam znala da će između nje glasa njene generacije. Joj, što je pevala!
i Đokice spomeninog glasa naše generacije nešto da bude. I bilo je. I bilo je. A ovaj ćelav je ovde. I on je bio kod Veričinog ujaka u Čikagu da traži američku penziju. Vratio se otputovo u Bosnu i kod Banja Luke. Dobro, dobro mu došla aplikacija, besplatno 3 dana bijeljenja, bolnica, besplatno obdukcija, nije dočekao ni prvu penziju. Eto, to ti je život. Šta ti je život kad nemaš sreće, ako hoćeš da se obogatiš preko noći, ma doplatit ćeš i za sobstvenu sahranu. E, moja spomena. Moja spomena, odrasle smo zajedno sa Tokicom. Pretprošle nedelje rasvete se. Došla kući i zatavim 4 mala kako je došla sa suda. 17 puta mačka je se macila. I 17 puta kupovala pipetu i sve je hranila mačiće. A sada došla sa suda i sve onako ni bundu nije skinula, onaj zvuk. 4 mala, 4 mala saranila prvi put u životu. A pored slika Zorica u njenoj bundi. Pa Zorice, kako možeš da staviš okovratnik od lisice na straga? Pa Zorice, ne postaje se gospođa bundom, tama se rađa. Au, au, ona jutra. Kada doktor... Više kao pesnik nego psihijatar. Pišete. Tone. Jutro bez nade. Leži. Žmuri. Mislim, to ono, kad su me hvatale te moje depresije, pa došao baš i onaj naš fotograf što dolazi. Već 20 godina, samo zbog jedne fotografije. A iz te fotografije navalili neki nepoznati ljudi, lanac nepoznatih ljudi. Ja ležim, ovaj priča, priča, priča. Šta, da platim? Ma idi čoveče i zaspim. I sanjam kako brišem u potrebu, u podrumu brišem. Prašinu sa slike druga Tita. A onda, gore u salonu, brišem prašinu sa ikone Svetog Nikole, pa sve farbam ovako u zlatno. Uzeli od Stojana staklorezce. Ovaj moj zabranjena tema nije me udario. Kažem, in life. I bud zašto, uzmemo od njegovog sina. Kad okrenem se na drugu stranu, sanjam drugi san. Dobro, malo je sramota i neprijatno je, jer ja kao širim noge, onda ih savijam, pa ih malo dižem. A u pantalonama sam. I onda ovako jedna rupa. E ovaj moj zabranjena tema vraća u tu rupu mog pericu, moju kaću, moju pokojnu majku, moga pokojnog oca, pa se ona od rpotina sama od sebe zašije, a onda se sama od sebe odšije i onda ja ponovo rodim kaću i pericu, ali ova
taj put bele, bele kao anđele i pokojnu majku i pokojnog oca. I više nisam htjela da subijem, ne, nisam više htjela ni da peglam. Nisam više htjela ni da brišem prašinu, ni sa Tita, ni sa Svetog Nikole. Samo sam htjela moje fotografije i moj album i da rešim jednu, jedinu tajnu za mene, tajnu venčane fotografije. Šta je s druge strane? Moj tek rođeni Perica. I kažem, te fotografije, u stvari, to je sve što meni znači u životu. Zapravo, ti ljudi na tim fotografijama. Jer zapravo to što bih ja htjela da se vidi, to ne može niko da zapiše, a kamoli ovaj naš fotograf od pre 20 i koliko godina. Da, da, ogledalo duše, pogled u svet. A, pa to je televizor, kad je to bilo, moj doktore. Moja baba spomena, gleda moga detu, moj deda gleda moju babu spomenu, pa kaže, moja baka je moj pogled u svet. E, dakle, naručila bih 10 fotografija pojedinačnih sa jedne skupne. Jer zamolila bih fotografa da ovaj put na tim pojedinačnim zabeleži da ogledalo duše. I onda bih tih 10 naročito pojedinačno naručenih uporedila sa ovom jednom skupnom, pa bih tako shvatila zašto su se tako prebrzo razišli spomena i Đokica. To bi meni kazale njihove oči. Jer jedino u što ja verujem su ljudske. Ej, prođe vreme i sve što sam naučila o fotografiji bilo je na daktilografskom kursu od jednog početnika zanatlije, najvećeg majstora fotografije grada Beograda. Rekao mi je da je objektiv objektivan i da se zato zove objektiv. A da sam ja izražajna, pa da bi mogla da se nađem u 6 sati ujutru na Kalemegdanu i da se eventualno tamo slikamo. Ja tada nisam verovala ni u šta, kao što sad, posljednjih nekoliko godina, verujem u Boga. Ovo sam rekla ko lopovi, wow, evo, domaćica. Izašla. Naravno, mislim, ti vicevi. Dakle, ja sam verovala samo u sebe, nikako u njegov objektiv, pa sam mu predložila da se nađemo u 5 sati posle podne ispred Ružice na Kalemegdanu, što on nikako nije prihvatilo, tako da je od svega ostao njegov portret. Doduše, u prolazu njegov najbolji prijatelj natuknuo bi je kako je tog jutra najveći majstor fotografije grada Beograda predao ključeve početniku zanatliji i rekao otvori radnju toga jutra. Pa je valjda moj početnik zanatlija Kalfa mislio da posle jutrenja pređemo u radnju gde bi me zabljesnulo neonsko svetlo, a onda bismo ušli u mračnu komoru gde bi ga on izvadio film.
na kome sam ja, da bismo poradili na mene. I kažem, ostala je ta fotografija, do danas se na njoj vidi njegovim objektivom zabeleženo ono što mi se ni tada nije sviđalo. Ne volim ove fotografije na livadi, čučni ustani, na steni, na stomak, na leđa, za pasoš, dole brada, dole brada, gore brada. Ne, ne volim. Ja više volim ovako fotografije po slavima, sobama, kućama, ispraćajima, rođendanima, mladencima, svadbama, pa zašto ne i parastosima, sahranama, jer tu su ljudi nekako opušteni, nekako zabeleži ih fotograf kad oni ne znaju da se dodiruju, da razgovaraju, da se gledaju, da su zagrljeni zbog čega, zašto stoje jedan pored drugoga. E, tako isto sam i ja zaključila po jednoj fotografiji moje spomene, iako u šeširu, iako nasmejana, pravili su testove u Americi, znate sigurno, stotine nasmejanih lica, ali oči samo što se ne rasplaču. Te tako i moja spomena. Doktore, nemojte da ste nestrpljivi, pokazat ću vam fotografiju spomene u šeširu, nasmejane, a na ivici plača. Prvi znak da će se Đokica i ona. Ja znam mnogo više o fotografiji od ovog mog nesuđenog kalfe za koga u prolazu posle, mislim, 15 godina kasnije čujem kako je postao najveći majstor, fotograf grada Beograda, nacionalno blago, pa kad su počeli ovi nemiri, on se spakovao lepo, otišao u Toronto, i tamo podigao najveću fotografsku radnju gde je samo latinicom ovaj put napisao objektiv i proverila sam, potpuno isto se piše objektiv, objektiv. E, moj kafo, znam ja da na fotografijama nije ništa objektivno, već upravo suprotno. Ono što se kaže subjektivno. Da, da, doktore, nije važno šta se kaže, već šta se vidi. I ja bi se potpuno složila s tim što mislim da je važno i jedno i drugo, ali nikako samo objektivno. A što se mene tiče, 30 godina gledanja albuma i fotografija, drugačiji je čovek sam na fotografiji, a drugačiji u prirodi, drugačiji je u društvu, a drugačiji je u masi i mnogo su prirodni ljudi na fotografiji, mada vi ste vi svi rekli potpuno super. Sad smo došli do centralne teme, do fotografije spomene i Đokice. Videla sam još jednu zajedničku njihovu fotografiju i na njoj Đokica žmuri. Po njoj bi se reklo da se nikad neće razići, niti on nju napustiti, niti ona njega, a istog dana napravljena je fotografija sa šeširom na kojoj se smeje i na kojoj je na ivici plača. E sad, ja sam posle toga gledala slike i njega bez nje, i nje bez njega, i razmišljala, razmišljala, i setim se. To je bilo jedno od onih jutara kada pišete
tone. Skuvati viklere za kosu. Ustati, leži, žmuri. Uopšte ne znam kako sam se našla na toj svadbi. Došli su i Verica, i Zorica, i moja Kaća, i Perica koji je baš tada spremao pesmu za Pančevac. Došla sam čak i ja, iako sam se plašila da ću zaplakati pred svima, pa kažem, pa dobro, svadba je, to će biti suze radosnice, a opet ako bude neka druga manja situacija, ja ću opet pripisati neki motiv tim suzama. Došla je i Mađarica Klara, sela za klavir i počela nama svima Beograđanima veoma poznatu klasičnu temu za Elizu, jednu jedinu. Fantastično, ali nešto ne funkcioniše. Ne zna kraj, pa stalno iz početka. Mađarica Klara. I ona nas dovodi do centralnog događaja. Venčane fotografije kroz vekove. Ona u čipci, nežna, pogleda u daljinu, a on je drži pod ruku s onako opuštenom šakom i upravo zatvorenom crnom koricom od knjige koju je čitao neposredno pre toga. Vi... Da li vi na venčanoj fotografiji vidite knjigu? Verica, Zorica, Kaća, čak i moj načitani Perica, što ću da javim uredniku Zemunca, nisu videli takođe knjigu. I kažem, dakle, studenti, masteri, fakultetđije, oni sigurno očekuju nešto ovako u vazduhu, flašu, čašu, da se nazdravi. A ja, eto, vidim knjigu. I ovako, upravo, prekršteno i završeno čitanje pre fotografisanja, a mlada opet na ivici suza. I tu se nekako krug. Čokica napio, ja sam knjigu izvukla i sačuvala mesto koje obeležio. A onda nas je fotograf sve rasterao da slika mladu i mladoženju kako se ljube za njih, za nas kumove. I treća koja luta 20 godina po njegovom ateljevu. Mislim da je vreme da je otkupim. Jer je spomena ostala sama, razišli su se, dece nemaju, pa očigledno knjiga je odigrala veliku ulogu u životu spomene Đokice i mene. Zapravo, on je njoj na dan venčana čitao priču, slobodna tema, peti razred, žene direktora politike od pre onog rata. Razumete? Ako neko od vas slučajno pročita slobodnu temu, peti razred, žene direktora politike od pre onog rata, iako se malo više uživi, možda dođe i na suicidalnu liniju, ali nećete se lako izvući kao ja onog dana sa peglanjem. Moj doktore, da nije tebe, ne bih se odlučila ni na putovanje. To je moje prvo odvajanje od kuće, potpuno sad. Sa malo da mi istruli nagrada i rešim
da ovaj putujem bez pomene, jer ona je sad opsednuta nekakvim parnicama sa bratanicom, sa rođacima od ove naše Đokice. A na fotografiji čovjek uvek misli da sve zavisi od njega, pa pravi neke poze, pa se namešta. U stvari sve zavisi od fotografa, kad sad već odlazi, da priznamo. Dok u životu sve zavisi od čoveka. Dakle, možeš da se namestiš, jer ništa ne zavisi od drugoga. Zašto su se stvari desile baš tako, a opet nikako drugčije? I pitam se, kada će se desiti i šta će se desiti kada mene ne bude bilo? Da gledam fotografije naših malih zaustavljenih trenutaka. I tamo u Barseloni ja ću svaki dan sebi u bradu da pričam ceo život. Jer ne mogu ja, ono, muž, žena, dete, novčanik, tašna, nisam ja kao normalan svet. Ja ceo dan moram sa sobom da nosim ceo svoj život i da ga spričam svaki put sebi i sasvim malog milimetarskog različitog ugla. Ali nekako od onog ginekološkog dana sve više obliva me tuga, tuga, sve dublja tuga do ove sanacije kad su se rodili Perica i Kaća. I kada je doktor došao i rekao, bebe su odlično, jedino što imaju falinku jedan u milion, plišane kože. Plišane kože. Pa oni su mala magara. Odavde dovde, od bedra do ključnjača. Pa to izbjegavanje plaža. Izbjegavanje voda, njihovo odrastanje, a gore beli kao anđeli. I onda ta slobodna tema, peti razred žene direktora politike od pre onog rata. Otkud njoj ideja o falinci jedan u milion i Đokici da svojoj mladi na dan venčanja pročita priču o magarećoj falinci, da nikad više nemaju decu. I prokleti bili i Đokica i spomena i Gvozden. Ne moja deca, ne moja deca i knjiga i spisateljica žena direktora politike od pre onog rata. Spremna sam za put, spremna sam za put, samo malo da se odmorim i odmah ću da odem, jer rano ujutru putujem. Balans, konopac mi je silans. Kad se motam oko uče, kao da plovim obalama Soče. Balans, balans, šamica mi je silans. Ne da onča, borča, centar, greda, hoće da polomi moj prekrasni dans. Borča, centar, onča, ne da, još to da je gaz, bilans. Balans, ove fotke
A, maternice, ironice, odlične su službenice, reprodukcije, onda liposukcije, različite poli, rodne u minuti, iste poli, sretne u minuti, rodniće i rodnice, rodnice, maternice i rodnice, odlične su službenice reprodukcije, onda liposukcije, različite poli, rodne u minuti, muš kravo, padati, dark and place, anus, namažem buterom, pada se, nikada, više ne lažemo uterom, padati, mračno mesto, namažem buterom, da me nikad više ne lažeš uterom. Došao si u moj dom, da mi mladost zoveš snom, mene malim kerom. Miris votke i staljične, dažna slika porodična. Kad si me voleo, što me nisi odbio? No, dosmo na venčanje, beogradsko zlatno blagostanje. A duša je moja krila, emocije prohodiše decenije. Za tebe nema, za o tebe ne čekam spas, niti glas. Besim se, mili, o tebe ne čekam spas, oh, niti glas. Besim se, dragi, a još te želim dok curi moj poslednji sat. Besim se noćas, a još ti mislim dok omča mi steže moj vrat. Besim se zorom, a još te želim, sebe, tebe i nas. Poslednji put. Zabranjena tema, u loše interpretiranoj pesmi. Oprostite, doktore, sutra u 15 časova.